Ja sam u Mlekari 81. 82. još kad je počela montaža nove Mlekare i rekonstrukcija postojeće. 81. godine i radio sam 3 godine na montaži mlekarske opreme u Mlekari. Ja sam iz mlekarske struke, mlekarski radnik, sa iskustvom od 40 i više godina. Da. Od 81. druge, to je vreme kada je mlekara radila. Da, Mlekara je radila 50, sa 50% kapaciteta, ali imala je veliki asortiman svih roba, od sireva, kačkavalja i svih mlečno-kiselih proizvoda koji su tada, to su jogurt, pastir mleko, kiselo mleko i drugi proizvodi, maslac i tako dalje. U Mlekari sam došao iz Zaječarske mlekare Impa Zaječar 78. godine i ovde sam ostao do 88. godine kada je mlekara prestala da radi. Koje ste direktore sve promenili, da tako kažem? Kad Jel se sam došao u sećate? mlekare, bio Nikola Stefanović, znači direktor mlekare. Posle njega su dolazili neki drugi i mlekara je samo tonula posle toga. Posle Nikole mlekara je samo išla dole i dole do njenog zatvaranja 88. godine. 88. godine je mlekara zatvorena. Da, prestala sa radom. I prestala da radi do kada? Prestala do 2010. Znači 2010. kada je prodata mlekara. Ne, samo malo. Možda vi to ne znate. Da. 2002. kad je stigla demokratija. Da. Miro Mladenović je postavljen Da. Za za VD direktora da Milorada, da. 2002. treće umesto Nikola. Da. I tad je, prema njegovim rečima, dug bio nekih 15 miliona. Ne znam, Vi to znači, ne znate. to ne znam, dugovanja mlekare ne znam, nisam pratio, više me Da. interesuje proizvodnja ovamo. Sad, posle Mileta, znate te prodaje, to sve, znate sigurno. Pa, prodaj ne znam, znam samo kada je Obradović kupio, to je čovjek iz Srbije, koji živi u Nemačkoj i on kada je kupio 2008. 9. godine. To, taj period znam. I kad sam bio pozvat od vlasnika da opet dođem u mlekari ovde. A do tad sam radio privatno. I vi ste došli. 2008. 9. I tad je ovde bio gospodin Obradović. Gospodin Obradović je bio. Šta je tad bilo s mlekarom? Mlekara je bila tad u izvanrednom stanju, znači oprema je bila sve, sa sitnim popravkama se to krenulo, Samo osim... malo, kad je Obradović došao, mlekara nije radila. Mlekara Ili? nije radila, Nije nije radila. radila. Mlekaru je pokrenuo Obradović, za vreme Obradović. njegova. Da li je ulagao nešto? On je ulagao, oprema je bila sve u redu, samo Postojeća oprema. da, postojeća je bila izvanredna, ali je krov sređivan i fasada u mlekari. Krov i tako dalje. Dobro, da. To je To je kozmetika. kozmetika bila. Da. Baš tako. Dobro, i onda Obradović kad je krenuo, jeste proizvodili? Jesmo 2 meseca, ali su se tu odmah pojavio problem finansiranja mlekara. Počeli su odmah dugovanja, što se ti radne snage nisu se isplaćivale plate, nisu penzijom, to je čak šta mi više i ostalo su potraživanje prema svim radnicima koji su to vreme dati. I onda je Obradović postavio za VD Gorana Popovića. Goran Popović je došao odmah u startu. Kad je došao Obradović? Da, Dobro. odmah u startu je postavljen kao direktor. I Goran Popović je vodio posao. Vodio je Goran Popović i posle to mlekara nije imala sredstva da U možda vreme isplati. njegovo, da li se proizvodio kačkavalj Goranovo ili... Nije. Ali je mlekara došla u fazi stvarno ono baš kako treba, znači. Mlekara je sređena Kad je Goran bio? da. Goran je mlekaru doveo u izvanrednom stanju i mlekara je bila sređena za starto, za puštanje u rad. Dobro. Ali se tu posle ispostavio, vlasnik nije imao sredstva da finansira dalje. Znači nije imao da finansira i odmah je otpustio, bilo je negde oko 20-ak ljudi, svi su otišli svojim A kućama. zašto je on kupio mlekaru? Hipotetičko Pa pitanje. ne, A bi nije imao znao, para. ne bi znao.
Ne znam šta je očekivao. On je imao pare u startu. Prilikom kupovine mlekara, on je kupio mlekaru normalno. Sećate za koliko? Ne bi znao tačno da vam kažem iznos mlekara koji je bio. I vi ste tad bili sa Goranom? Da. Dalje? Posle toga, znači... Jesu radnici otišli svi? Svi su otišli radnici. Ostali su samo nekoliko portira i tako. Otišao i Goran u to vreme. Otišao i Goran? Da. A sve je bio uzrok financijski uzrok.